ti je lep, ti je, evo. Unesite to. Još se lepi. Aj sad pobijte se i oko džempera. Kao i oko pizza. A sve, bro. Ništa nismo radili ako se ne potučemo. Ne budete se, grabite lepi. Aj, čuo ti malo, brate. Lepo je stvar. Sada izvedete! Vidao je sija. Jao! Nemojte se, Nemco. Nemco, ostavi Zorica je vođa, nek Zorica lepo podeli i to je to. Nemojte da kvarimo. Ja sam radio u konfekciji, tako da znam da po broju. Nismo da se pročita. Što se mene? Ja sam radio u hitu, tako da znam da se ovo. Ako može meni ono sve. Ajde, ali čovječ, da pričamo pivo. Nemoj da vijeću, samo ne im brojele. Ljudi! Iho! Ljudi, hoćete da sednete za sto da pročitam pismo i da podelimo džempe. Dobro, stojite. Majo! A ne morate, kopu. Ne morate. Radite šta god hoćete. Što se mene tiče, poprite se i na luster. Nije nego tražite da budete... Gde vam je sladinički duh? Stani! Ne zanima me. Srećan katolički Božji svima! Tako je, Jelena, čestite ljudima! Što ste nervozni, šta vam je, gde vam je praznik? Stani, gde samo pismo da se pročite! Ađe, da rekla, stani! Aj, stvarno, dosadno. Čuti premajno. Dragi zadrugari, novogodišnja euforija već je uveliko počela. Praznici nam stižu i svi se radujemo tome. Sada vam šaljemo novogodišnje džempere koje ste svi obavezni da nosite tokom svih emisija, sve dok vas ne obavestimo da više ne morate. Dakle, ostanite retardi! Dakle, džempere ste svi bez izuzetka obavezni da nosite tokom pretresa sa Milanom, tokom pitanja gledalaca, gledanja klipova, pitanja novinara, tokom nominacija kao i tokom intervjua sa Darkom. Pozdrav, veliki šef. Evo, najveći zvuk. Pa odakle znam šta je veliko. Ne uzimaj! Ne uči! Ne uči! Ako imaš za sve, onda imaš za sve. Na koji ću? Nisu pise! Na primer. Mogli bi tako nekako da odigramo. Duše mi. Ja, Vuci, stane Vuci! Stane Vuci! Stane Vuci! Už Vuci da vidim, šta? Govorim, ima XL! Jel ima XL? Nema! Ima XL, ne jedite to! Ima XL! Šta je ovo? Nema kod mene XL! Pogledaj još jedan da li ima XL. Dajte mi S, S, beli! Ovo je ruž. Evo ti M. Pa nema, ovo je za mene. Ovo je ili ovo je. Da mi je S neki. Pa onda nema za sve. Za moju mamu. U koju? Evo vam ja neki. XL. Ovo je što. Evo. Evo ti je. S u moju koću belu. Daj mi to. Adame, Adame. Čekajte. Mora kod tebe. On je meni, koja ti to vidim na svetlu? Onda mi daj taj, pošto si uzela taj, onda mi... Ej, moram da ti stavim ovdje na glavu ove majice, čuješ? Ne mogu da daj, zvanično me boli kurac, hvala! Ovo nije dobro. Nema boci, nema zola. Nemam ni ja. Ne, pa bilo je dva, ja, kod mene je bio M i XL. Ne, ja. Pa šalaj, nemici. Ne, ja. Kako ne možete se dobiju? Koji je
A meni ovo druže malo, vjeruj. Evo ti meni XL malo. A to je XL i ovo XL. Ne, ovo je L, taj poneta je Čuje se čak XL. Treba mi žene, nećemo ništa. Dobro je. Ne. To ti XS, jel? Da. Meni ovaj jem, taman mi je za hadim. Ili ću uzeti... A otkad krećemo ovo da je? Otkad krećemo da nosimo ovo? Od sad? Pa dobar ti je, Boki. Dobro ti nam čini. Kad se emisije... Obrži, ne skidamo sad. U emisije. Ne možemo. U emisijama. A možemo li sada da obučemo? Nije cijel dan. Nije po cijel dan. Pa samo u emisijama. Ne bi pali još kapljicu da idem razo. Čekaj da skinem donji. Ovaj. Ajde sa mnom ovam. Ne. Plani, šareno to da nosim, vidiš ja, nedelju dana, to da nosim, ne, pa nedelju dana, svaki dan u emisijama da nosim. Ma ne pada mi na pamet, neću ni jedan. Ovo neću, u stvari ove bi mogla, ovo je veličina, neću. Neću to šarenilo da nosim. Gledaj bre, pa nova godina, nemoj biti. Beži bre, cirkuzan da budem dovoljno, što sam ovde s ovim cirkuzantima. Neću da nosim taj Miljane i tačka, belo ili ništa! Udriš ti šamar. Neću to da nosim! Da probaš, da probaš! Pa neću ni da probam! Ovo ti jebem, je moguće si tako bezobrazna. Aj probaj, probaj. Neću! Kome pali, Jasper? Koji ti je to broj? Da. Ne, to na tebi. Ma nije, S, ne može biti to. Samo neko reč da mi kaže kad se budem grabila za igru istine, za pisa i slično. Naduvaću ga kurcem. Pa da tata može da mi bude po godinama, ne interesuje me. Boli me kure za zadatak, ona ne može duđe, ja ne mogu duđe. Reći jedno da me neko napušava za igru istine kako se gledaš i za pite. Razgrabile ste se, zapišni me dukseve. Ova ti je ljubav igako lepsija, ne kako sija. Ne, ne, tako da ga nosim. Daj, aj probaj, ljubi te. Daj, ajde probaj. Ajde da probaš. Milice, šaren je to. Šaren je najlepši, veruj mi. Ljubav, aj probaj, molim te, jebote beli, dođi kod mene vam. Ajde vam plakati. Aj probaj. I nosi ga sad. I kako ti je lepo ovaj. Ovaj ti je lepo ovaj. Ovaj ti je prelep, ti si devojčica, pa nema me zajebala. Pa devojčica sam, a neću to šareno. Gdje ti crna žlost, ti lepo star. Pa nova godina što je, ho ho ho, piše. Ho ho ho. Ajde, ulazi u njega. Miljane, Miljane. Prelep ti je, još sija. Mare, koji si ju? A ne, seri, kako, ne pravi se tako ko debil. I nije ti ni mali, gdje kako ti gotio. Ne, seri, to. Ovo da obučem. Gdje kako sija, vidi. Vidi, ma ne, seri, top je. A, Marko, aj kaži realno. Ma top ti, ma top ti, pa još ti ciganče. Nova godina je... Jebe mi ti mamu, umiriš iz tog momenta. Kobilo, drži ovo, znaš kako ti je lijepo. Neću to šareno, neću. Pa nova godina sve je šareno. Pa nisam ja. Šta za novu godinu? Nisam ja ciganka. Ja sam ciganin, oblačio, ajde. Hoću veću veličinu sivu ovog ili belog. Ovo je najlepši. A ne probam svojenice. Ovo je najruža. Ko? Ovo nosi dok izađe. A vidi kako je lepci ja. Kako dupe imaš da smedimo. I moj ne smijetli. E, a ne učestvujem u zadatku. Što ne si, što ne uzmeš sira, pogledaj. Hoću veću onda ovu veličinu. Sira je, slušaj. I ja ne mogu da uđem. Ali ovu veću hoću. Ha? Ko je to veću? Svira ti, eco. Marko, koja je pa veličina? Ovo je mali kolik da dobio. Ne bi mi ovaj bio mali, a? Tu ti svira, jeco. Svira ti kad pritisaš kapicu, koji ti kurac? Koja ti je to veličina?
Ebi, ti ovaj bio mali. Ma nego šta je ovaj mali? Djeca nema. Treba da nosim samo jedan sjan. Gledaj kako on ima. Ovdje nema. Ovdje nema. E, jebi ga. Dođi, nema da plaćiš. Pa zašto su se svi razgrabili, a kad igra istine i kad Milica uzme nešto, svi se ljute. Nema da plaćiš, ja nemam što da obucu. Milica je uzmeš što je dao Milicu. On je uzao sam. Treba se kreći za Milicu. Koja veličina? Daj, XL. Daj, ja ću to dam Boki. Neće Boki da mi da, zato što...